Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite emisiju Nauka i misterije u produkciji Balkan Info. Moje ime je Nemanja Oblaković. Moj današnji sagovornik je gospodin Dejan Bisenić, za koga slobodno mogu reći da radi na dobro kako ljudi, tako i zmija, jer on govori nemušti jezik. Dejane, hvala vam što ste pristali na ovaj razgovor. Dobro veče. Nema na čemu, pristao sam, ali kao što i sam znaš, da je bilo malo problema oko pristanka. I je prosto i jednostavno iz razloga što stvarno ne volim da se eksponiram. Ali čisto da bismo razbili malo predrasude u njima i da bismo ljude malo edukovali, samo sam iz tog razloga pristao na razgovor. Hvala vam puno na tome. Ja sam obećao da će ova emisija biti pre svega edukativnog karaktera, pa ću se potruditi da održim reč i da ne upravljam svoj obraz. Dosta ljudi ima taj manični strah od zmija i doslovno se zalede kada ih vide. Zbog toga, da li nam možete reći koje su najčešće otrovnice na našem podneblju i s obzirom na progres medicine posljednjih godina i decenija, koliko su one zapravo opasne? Da vam kažem, smrtnost od ujeda zmija je veoma mala. To je samo u slučajevima kada ljudi nisu u mogućnosti na vreme da stignu do prve ambulante da prime serum. Što se tiče otrovnih zmija, kod nas, na našem podneblju, najotrovnije su šarka i poskok. Sve ostalo su smukovi, vodene, ribarice, kako ih ljudi zovu. Ali, znači, šarka i poskok su dve najotrovnije na našem podneblju. I kada se desi da recimo šarka ili poskok ujedu čovjeka, koliki on ima vremenski rok da ode do prve ambulante i da li može preduzeti neke mere dok možda ne stigne sanitet do njega ili dok ne prebrodi tu prostornu distancu? Pa, mere, u principu svi ljudi znaju one osnovne mere, da se podveže, da se raseče, da se iscedi krv, da se ljudi ukoliko imaju samo sve zube zdrave smeju da se usude na čin da isisaju krv, neko od prisutnih ili sam koji je doživeo ujed, ali samo, isključivo samo ukoliko su mu svi zubi zdravi, odnosno ispravni. U drugom slučaju nikako. Šarka ima vremena. Naravno ne može se to čekati ne znam koliko, ali ima vremena, poskok manj, tako da ono što je najveći problem je problem što ljudi u 99% slučajeva uopšte ne znaju koja ih je zmija ujela. Tako da savjetujem da se bilo kakav ujeda, bilo koji jer ljudi ne prepoznaju ove zmije, da se što pre jave prve ambulante. To je ono nešto osnovno što mogu ovako da kažem. A kada recimo čovjek dođe u ambulantu i ne zna koja ga je zmija ujela, da li možda postoji neki univerzalni serum koji on može da primi? Pa pristupa se serumu koji svakako deluje, a potom se kreće sa infuzionim ispiranjem organizma. Tako da je observacija je uvek potrebna. Znači, bez obzira koliki je otok, koliki je pacijent, uvek ostaje na observaciji. To je obavezno. Vi dosta godina, zapravo već nekoliko decenija, pomažete, kao što sam rekao, i ljudima i zmijama. Međutim, na ovim prostorima je edukacija o zmijama, nažalost, na niskom nivou, na prvom mjestu gledam od sebe. I da li vam se onda desi da vas neko pozove zbog zmije koja je bezotrovna i koja je apsolutno bezopasna? Vrlo često, jer to je taj urođeni strah kod ljudi. To je takva paranoja kod ljudi. Jer ljudi u tom strahu kad vide zmiju, za njih je samo zmija. Ne razlikuju da li je vodena, da li je šarka, da li je poskok, jer sama reč zmija kod ljudi stvara ogroman strah. E sad, ono što je bitno u svemu ovome i na čemu ja radim isključivo je na tome da ljude pokušam da edukujem u tom pravcu i da ljudi većinom moraju da shvate. Zmije nisu toliko strašne koliko smo mi od njih napravili da budu strašne.
Iz prostog jednostavnog razloga, evo laički ću da kažem, onako narodskim jezikom što kažu, moramo svi poći od toga koji je zaštitni znak na svakoj apoteci, odnosno koji je zaštitni farmaceutski znak. Znači, prva farmacija i svi medikamenti ne mogu bez njih. Tako da, to je sa te strane. Drugo, kraj čovjeka može proći 1000 zmija. Nijedna se na njega neće okrenuti. One ujedaju i samo isključivo kad se osjeti da su ugrožene. To je 99% slučajeva. Ako sedne čovjek na kamena, ne vidi je ispod kamena, reaguje. Ako u hodanju zgazi na nju, znači to, jer one se instinktivno brane. A same nas nikada neće napasti. Nikada i slovima nikada. To je zapravo taj moment u kome ljudi presijom i osvajanjem prostora od životinja ili životinje pretvaraju u zveri, jer ih ugrožavaju život. Da. Drugo, vrlo često kada me ljudi pozove na mjesta, konkretno vikendica koja je u šumi, gdje je njihovo prirodno stanište, moraju da budu svjesni da su one tu domaće, a mi smo došljaci. I da svako mora da živi svoj život. To je ono osnovno pravilo. Znam ja šta je strah. Znam, zato rijetko kada se dogodi da ja nekoga odbijem, da ne izađem da mu pomognem. Prosto iz razloga, naročito kada mi neko kaže da su deca u pitanju, tu stvarno nije bitno vrijeme, da li je to, jer događalo je se da me ljudi probude u 2 i 3 sata po noći, gdje je otac čuo u sobi kod dece da šišti, upalio svjetlo, video i tako dalje, da ne sparamo kod toga. Samo apelujem na ljude. Samo apelujem na ljude. I ono što je najbitnije, molim, nemojte ubijati nipošto. Da ne ulazimo duboko u filozofiju svega ovoga. Znači, eto, kratko i jasno da kažem samo, nemojte ubijati nipošto. Vi Dejane znate da su u strahu velike oči, kao što ste i sami konstatovali malo pre. Da li je tu možda bilo i nekih komičnih situacija da vas ljudi naprosto alarmiraju lažno? Pa, bilo je dosta komičnih situacija. Bilo je situacija gdje su me zvali da idem u pomoć jednoj baki, evo konkretno to je bilo prošle godine, koja je vidjela zmiju u kuću, koja je ušla iza frižidera, da idem da joj pomognem, tako. Stari ljudi, deca, to su mi stvarno onako neki prioriteti. Pošto uvijek pravim neki prioritet, moram da napravim, jer nekad imam 2-3 poziva. Da mi je situacija bila jako smiješna i komična, u stvari to je bio jedan gušter, to uopće nije bila zmija. Ali ona je od samog straha, od svega, to bukvalno u njenoj glavi napravila da je to anakonda. To je bila tako jedna smiješna situacija, ali sad na crni humor da pređem, najsmiješnije su mi situacije gdje ja kada odem ljudima da pomognem, odnosno da kažem pomognem i ljudima i zmijama, to je obostrana pomoć, jer ljude oslobodim, zmije pustim u njihovo prirodno stanište, tako da u takvim trenucima stvarno budem jako srećan, jer znam da sam pomogao i njima. Ja se izvinjavam, samo malo vode da uzmem, sušao mi se grlo. Ja apelujem na ljude da ne prisustvuju kada to radim, pogotovo kada su u kući, kada je hvatam u kući i iznosim iz kuće. Jer tu ima situacija za ljudsko oko koje nisu baš tako lepe, gdje ona meni počne da se omotava oko noge ili oko obe noge, oko ruke i ovo, gdje ljudi misle da su toliko hrabri, a u stvari šta je suština, šta ću kažem, imao sam mnogo padanja u nesvest, gdje mi ljudi dovode u situaciju da niti mogu da prestanem ovako da radim, niti mogu njima da priskočim u pomoć. I zato po tom pitanju sam kategoričan, jednostavno, kod mene je par godina zabrana gledanja kad dođem da pomognem. A kako to inače izgleda? Kao što ste rekli, vas ljudi zovu i u doba, ali i u nedoba. I onda vas neko pozove u 2 ujutro i šta kaže? Da ja ne, meni je zmija u spavaćoj sobi ili u hodniku. Ja šta ću? Ja ustanem, spremim se i krenem.
Šta biste vi uradili? Kada vas zove čovjek u 2 sata u noć, da je dobio od jedne službe iz grada moj broj telefona i kaže vam da je čuo da šišti u sobi kod dece, ne znajući šta je, upalio je svjetlo, video je da je dete od 3 godine i dete od 5 godine, šta biste vi uradili? Jel biste mogli da nastavite mirno spavati? Ne, nego ustanete, spremite se i krenete. Naravno, to je pitanje ljudskosti, a da li im savjetujete nešto dok vi ne dođete tu, neke preventivne mjere? Da, samo da ne pipaju, da ne diraju, neka izlete kuda zna, ako se toliko plaše, mada ja uvek upozorim, nemojte se plašiti, nemojte je samo dirati, jer ja ne znam, dok ne stignem na lice mjesta, ja ne znam koja je u pitanju. Znači, nemojte je dirati, nemojte ništa čačkati, povređivati i ostalo, sklonite se, ako nemate drugu soluciju, iskočite kroz prozor, zatvorite kuću dok ja ne stignem. Vi sa sobom ne nosite alat kada radite i vaši instrumenti su zapravo vaše iskustvo i vaše znanje. Moji instrumenti su moje ruke. Ono što je bitno i što svakome kada odem kažem, ono, ljudi su malo skeptični kad me vide da ja dođem goloruk. Jedina stvar koju ja ne mogu, koliko god sam pomagao i pomažem i pomagat ću, ne mogu da je uhvatim golom rukom. Kako mislim golom rukom? Tuga mi je od njene hladnoće. Najiskrenije vam pričam. Bio sam možda 3 puta u situaciji da je bukvalno golom rukom. Ali najviše što je slučajeva, to je ovo, svi pri ruci imaju kesu, stavim 2 kese na ruku, uhvatim je, stavim je u džak onaj crni za smeće ili u neku kanticu, kutiju, nebitno, u zavisnosti od veličine teglu, ili zovnem neko od nadležnih službi da me odvezu, da je pustim u njeno prirodno stanište, ili me neko od domaćina, mada je ono uvek tu, ali šta ću, došao sam da pomognem, pa ispoštujte me, ne sada, moraš da me odvezeš da je pustim. To je sve što ja koristim od alata. Za vas kažu da sa zmijama govorite i ja vam neću tražiti da otkrijete svoje magične reči, ali da li su zmije zaista tako hladnokrvna bića, sada ste to spomenuli, da li su one možda eto uz krokodile koje često povezuju sa njima jedine životinje koje imaju to odsustvo osjećanja? Pazite, na tu temu ne možemo da razgovaramo iz prostog jednostavnog razloga što je to velika filozofija. Svako će lekari, apotekari, veterinari, svako će svoju teoriju i filozofiju što je učio kroz knjige. Ali sve kroz knjige se ne može naučiti. Ono što je nekada stari narod posjedovao, a ja imao, slobodno mogu da kažem, tu čast da primim i nasledim od moje pokojne bake, odnosno nane, kako sam je zvao, meni je to jedna velika privilegija. I kroz to sam naučio mnogo, mnogo, mnogo stvari koje ne može naučiti ni jedan udžbenik. Često najvrednije da stvari i najumnije nisu zapisane udžbenicima i vi ste pominjali taj jedan događaj na moru koji je prelomno uticao na vas. Evo, ispričat ću, otvoreno ću ispričati. Ja sam imao 21 godinu kada je moja pokojna nana meni to prenala. Kako, šta, zbog čega, to moram zadržati za sebe. I sad znate, kada vi sa 21 godinom primite tako jednu ozbiljnu stvar na sebe, da morate da radite kao što je ona radila, nije baš prijatan osjećaj. Tako da, da je mene to bilo u početku jako sramota. Ja to otvoreno, ja to svima kažem, ja ne krijem. Znate, jer ipak, vi ste dečko 21. godine, one će pokažem, razne predrasude su mogli stvoriti. I onda tako najuži krug ljudi, koji su znali da mi je to baka prenela, ja sam rekao, kome treba, ja ću pomoći, molim vas, samo da nemojte širiti, da ne bi neko prstom pokazivao na mene, pravio od mene katastrofu čovjeka i ostalo. Međutim, otišao sam sa prijateljima, posle godinu dana, pošto sam to nasledio od svoje bake, odnosno nane, kako sam ja iz milošti zvao, sam otišao sa drugovima na more. Bili smo u Herceg Novom na moru i otišli smo prodićem na neku plažu koja je bila kamenovita, nebitno je. U jednom momentu njih par zmija, ne mogu
iz mog razloga reći tačan broj, neka bude da je par zmija, je takvom brzinom krenuo na nas da su jednostavno svi ostali ukopani i u takvom užasu da sam ja samo skočio, ustao, počeo da pričam to što pričam. One su se samo uzdigle, digle glavu, pogledala me i okrenule se natrag. Da bi jedan od mojih drugova rekao šta si uradio, Dejane, zašto ćutiš, šta si, ja samo da njima tako blago ovako ispričao. I onda sam shvatio u stvari da mi je to bio test, da me je Bog naterao da ja moram da krenem to da radim. I eto, od 92. godine do danas se nisam zaustavio. Ne može se, Dejane, mimo Božijih planova. Vi možete ono što drugi ne mogu i čvrsto verujem da često i vidite ono što drugi ne vide. Koliko se puta do sada desilo da vas ljudi pozovu zbog jedne zmije koja im je to uzurpirala dvorište ili naprosto njihov prostor, mada smo već diskutovali o toj problematici prostora, da vi nađete tu više zmija? Dosta puta, jako veliki broj puta. Drago mi je što je gospodin Srđan Obradović, koga su kontaktirali novinari koji su radili prvi intervju sa mnom, prisao da priča o događaju koje se dogodio kod njega. Tako da hvala mu na tome, hvala mu, ali i on je svestan, obraćajući se svim službama nadležnim, da nije mogao ništa da uradi u momentu kad je se, jer oni su me pozvali za problem zmije koja im je ušla u kuću. Ja sam nju za nepunih 5 minuta izneo iz kuće, ali sam im se obratio rečima da oni imaju mnogo veći problem, gdje smo došli u situaciju da su morali jedan deo trotoara da razbiju, gdje odakle sam ja 30 i nešto zmija izvadio. I kako je to izgledalo? To je sada meni iskreno nezamislivo. Pa to meni je izgledalo sasvim normalno, jer ne ilazim na dan. Za vas je to običan dan. A za njih je izgledalo propanutno. Koja je najveća zmija koju ste pronašli u nečijem dvorištu ili kući? Generalno smokovi su jako veliki, oni budu i preko 2 metra. Tako da, ali koliko god on bio bezopasan, on je za ljude zmija i isti strah je vidjeli njega ili vidjeli poskoka ili vidjeli šarku, tako da, znači, strah od zmije je strah koji ljudi jako teško mogu da prevaziću. Znači, najveći je posko koji sam, to su oni, ne znaju da budu stvarno jako veliki, preko 2 metra. Ovaj nije posko, izvinjavam se, smuk. A da li se, Dejane, sada je opet ovo malo lično pitanje vezano uz vaš posao, ako ne želite, ne morate odgovoriti, nekada desilo da dok recimo radite to što radite i pomažete tako na dobro i zmijama i ljudima, posumnjate da se možda može završiti loše? Ne, nikada ne krećem ni sa takvom mišlju, niti ikada sumnjam u bilo šta. Da idem u tom pravcu. Da, pa tako je verovatno i najbolje, jer ne bi valjalo sa majkom samopouzdanja raditi to što radite. Koliko svoje metodologije prilagođavate vrstama zmije sa kojom se u tom momentu susrećete? Možeš li samo malo da mi pojasniš? Metodologiju rada, u koju ja naravno neću ulaziti, to je nešto vaše lično. Metodologiju ja ne mogu ni da kažem, to daleko od toga da mogu da kažem, ali metodologija rada je ista uvek. Spomenuli ste također to vaše predavanje koje često držite ljudima nakon što im pomognete. Da li vidite da se kod njih desi neka promjena i da znaju više nego... Da, što mi je posebno drago. Jer ja uvek kad završim, kad sednem da popijem kafu, jer obično znate ne možete da odete dok ne popijete kafu, radim na tome da ljude edukujem, da im suzbijem strah, da im dam par savjeta, i onda dečko koji je bio, koji je imao takvu paranoju od zmija, ne bih da mu pominjem ime i da ga eksponiram, ostalo nebitno je, fudbaler je, kada sam otišao kod njih
na teren gde treniraju, da im pomognem po tom pitanju. On je onako pažljivo mene slušao, ono mi smo tu posao završili, nebitno je, da bi naredne godine on došao kod mene na moje radno mesto, da mi kaže, u stvari da mi se zahvali koliko sam ja rečima i pričom uticao na njega, da kada je video jednom kraj tribina, je kao ja stavio dve kese na ruku, prišao, uhvatio je i odneo je i pustio je u prirodno stanište. E, do te mere je uspio da savlada strah od sebe. Da li verujete da ako recimo zmiji prilazimo sa blagim i sa dobrim mislima i ako se ona ne osjeti ugroženim od strane nas, da ona naravno neće ni atakovati ka nama? To nema šta da verujem, to je istina 1000%. Pomenuli ste kako su zmije zaštitni znak apoteka i medicine. Također ima i to verovanje o zmijama čuvarkućama i voleo bih da ga podelite sa našim slušalcima. Ja sam na prvom intervju koji sam davao vašim kolegama, onako dok smo razgovarali informativno, ispričao jedan delić priče što se tiče toga što ih je interesovao, ali zbog fame. Ono što sam i rekao na početku, znači samo želim da ovo ide u edukativnom, a ne u nekom pravcu zastrašivanja. Ja sam rekao po narodnom verovanju, kao što ćete čuti od mnogih ljudi, pogotovo koji imao baku, deku, nekoga na selu, to se prenosi sa kolena na koleno, ali to je živa istina. Svaka kuća ima svoju čuvarkuću. Evo, javno, sada, kako će ko shvatiti, da li će ko verovati, da li neće, to je individualna stvar. I zato stvarno apelujem na ljude, nemojte dirati kad je vidite u dvorištu, ubiti čuvarkuću uopšte nije dobro. Zbog porodice, zbog ukućana, zbog svega. A šta ljudi, Dejane, mogu preduzeti kada recimo idu u šetnju prirodom, da uopšte izbjegnu tu vrstu susreta i da ne ugrožavaju ni sebe ni zmije? Pa svi ljudi koji jako šetaju po takvim terenima, koji planinare i ostalo znaju, uvek nose štapić sa sobom, koji ovako ispred sebe malo trčkaju. Ako dođete na neki teren koji je baš onako nepregledan, neka se lupne nogama, trupne, da do znaka da osete vibraciju i one će se skloniti. To je 1000% tačno, tako da, znači na ljudima je, opet je na ljudima. Tu verovatno da imaju i neki tereni koje posebno treba izbjegavati, kao što su možda ti kameniti predeli. Pa postoje tereni koje treba posebno, ali znači, čovjek je čovjek, voli da istraži sve, voli da istraži svaki delić, pa eto, znači može i to, ali samo uz veliku predostrožnost. Znači, rekao sam, samo da se lepo ili nekim štapićem ispred sebe onako daje do znak, da se daje neka vibracija, da se lupne, trupne, da bilo šta, samo da se daje do znanja njima da osete da se sklone ispred nas. Da li ste možda razmišljali, pošto ne ulazim u to, da li možete podeliti i preneti svoj talenat na nekoga, ali sigurno da možete preneti svoje znanje, da možda pokrenete neke dečije edukativne radionice u Čaču? Ili uopšte radionica za ljude svih uzrasta? Da vam kažem nešto. Za sada niko se nije pojavio zainteresovan za tako nešto, a ja sa obzirom na moj posao, sa obzirom na to koliko se trudim ljudima, ja stvarno jako, ja najmanje vremena imam za sebe. Tako da, ukoliko bi se neko ozbiljno pojavio, ja bih prihvatio, nikakav problem, ali nema zainteresovan. Jer znate, to je ipak neka priča koju ljudi, eto, kad dođu u situaciju da im treba pomoć, onda će da vas saslušaju. A do tada na reč, kao što i sami znate, na reč zmija, ja se izvinjavam, na reč zmija ili kada vide na TV-u ili u časopisu, ovo to se baca, to se sklanja, to. A stvarno nema razloga za tim. A šta bi mi mogli da učinimo koliko sada da naučimo više o prirodi i da naučimo više stvari o tim svetovima koji egzistiraju pored nas? Jer nismo prvi i nije sve od nas počelo. E, ali da vam kažem nešto, to je lična stvar svakog čoveka. To je na nama. Koliko ko hoće
i želi, toliko će naučiti. Ko neće, njega možete učiti ceo život i ništa ga nećete naučiti. Ono što verovatno... Nije bilo jednostavan odgovor. Da. Ono što verovatno ne bi trebali da radimo jeste da biće poput zmija držimo u terarijumima i da im ograničavamo pravo na slobodu, jer verovatno ne bi želeli da nas neko... Toga sam sušti protivnik, znači to nikako. Nikakve vrste manipulacija ni sa kim, pa čak ni sa njima. Jer prvo mi kao ljudi ne volimo da neko sa nama manipuliše, a kamoli da mi manipulišemo sa nekim. To zarad sticanja materijalnog, zarad ovo, ljudi su na sve spremni. Ja sam ogorčeni protivnik svega toga, ja imam svoju filozofiju u tome. Ljudi, kada im pomognem u situacijama gdje stvarno ono ne mogu da vjeruju kada ja kažem, u stvari, ono, ljudi, koliko to košta? Uvijek je pitanje. Ja kažem, dobro, ajde stavite sve lijepo na papir. Koja je situacija mogla biti, šta je se moglo dogoditi, šta ono, i platite mi da me ne podcenite. Pa ne možemo, pa naravno da ne možete. Zato i nema stresa, zato i nema cenu to. I obično ljudima ono što kaže naš narod, koliko se od ruke valja, kupite jedan paklet cigara, eto koliko se valja od ruke. Ali, isto moram da naglasim, da ne budem bezobrazan, verujte mi, ne mali broj puta se zabore, time ljudi u tom momentu zaborave. Tako da znam mnogo često da se osjetim jako podcenjeno. Jer znam šta sam, a ako je nekome nije teško da me zovne 100 puta dok dođem da mu pomognem, da dođem stvarno srcem i dušom da mu pomognem, i ako kažem od druge koliko se valja kupiti jedno paklo cigareta, za koje mene, verujte mi, ja imam svoj posao koji radim sa ljubavlju, ja od ovoga ne živim, niti ja od ovoga stičem bilo kakvu materijalnu korist, to da smo načisto. Niti, vi sami znate kad ste me zvali, da sam toliko odbijao, jer meni publicitet ne treba. To ja i ovako mogu da ne potvrdim, mogu da postignem, ja i ovako ne mogu da postignem, ali evo, pošto smo se dogovorili da ide samo u nekom edukativnom smislu, samo sam iz tog razloga prihvatio i prethodni intervju i intervju sa vama. Ja se nadam, Dejane, da smo bar neke stvari ljudima približili, da ste im koliko toliko otvorili oči, jer često se strah rađa u nama i u nama živi, a da zapravo nema neke konkretne veze sa tim drugim bićima. Naravno, nema nikakve konkretne i prenosi se sa kolena na koleno i sa osobe na osobu. Jer ako vi odrastate u porodici gdje je patološki strah od zmije, od svih ukućana, naravno da će to uticati na dete, jer ceo život od malena ćete dete učiti. Ne, naravno da treba da se uči, da se vodi računa, ali ne treba stvarati patološki strah. Ja se nadam da ćete vi svoje znanje, kao što sam već rekao, uspjeti da prenesete na što veći broj ljudi, da ćete osvijestiti što veći broj ljudi i da naprosto životinje nećemo gledati u buduće kao neku robu koja je izložena u izlogu za našu zabavu. Pa ja se iskreno nadam i dugi niz godina radim na tome. Hvala vam još jednom puno i nadam se da sam održao reč, da nismo otišli previše u nekom pogrešnom smjeru. Hvala i tebi.